iskoristili svoje, kad smo šli jedan na jedan, svoje zicari i to je to. Napravili smo greške i dobili nazad. Ali dobra utakmica, možem zahvalim našem navijačem Komet i sve koje je došlo danas u salu za to da bila fenomenalna atmosfera i hvala, hvala mnogo. Ja sam že rekao, možemo da igramo u ovoj grupi svaku utakmicu na pobjedu, tako da ne znam šta da kažem. Svaki naprevar idemo na pobjedu, ali kako izađe, tako izađe. Probamo, igramo sa srce i sa želje za Vardar, tako je to. Kažem da idemo svaki put na pobjedu. Vidimo, bit će teško, igramo sa Keljce na gostovanju, tako da vidimo kako bit će.